želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad polete, drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj, drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Charlie i Rivet se trkaju. Jesi li tu, Medo, Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo, Charlie? Charlie? Charlie! Pa, baš si u žurbi danas. A zašto trčiš? Znam, meriš sebi vreme da vidiš koliko brzo možeš da trčiš. Opet krećeš? Charlie, morit ćeš se. Zašto se ne trkaš protiv nekoga? Tako ćeš stvarno utvrditi koliko si zaista brz, Charlie. Aha, trkat ćeš se protiv Riveta. I krenuli su! Dobro, Rivet nije toliko brz, ali je poprilično brz za jednog robota. I sa tim ujednačenim ritmom Rivet se neće brzo umoriti. Ne pobeđuje se u svakoj trci tako što trčiš najbrže što umeš. Neki put moraš da rasporediš snagu. Wow, publika te voli, Charlie. Ti si trkač, šampion. Aha, shvatam, ti i Rivet se trkate na pravoj trkačkoj stazi i na pravom atletskom stadionu. Dame i gospodo, i pingvinu, to je mali Meda Charlie protiv robota Riveta u velikoj finalnoj trci. Pazi, Charlie, ne traći svoju energiju. Molim trkače da stanu na startnu liniju. Trkači, na moj znak. Pripremite se. A, on je krenuo. A, Charlie, ne treba da kreneš pre nego što starter kaže sad. Dobro. Trkači, na moj znak. Pripremite se. Pozor, sad! Ohoho! Vidi Charlija! Vidi kako brzo Charlie trči. Mali Meda Charlie je stekao veliku prednost i to je zapanjujuće. Ovo je nečuveno! Charlie će prestići Riveta skoro za ceo krug. Dame i gospodo, i mali pingvini. Mali Meda Charlie trči tako brzo da mi se vrti u glavi. O, Charlie se već zamorio i teško diše. Charlie, možda je pametno da malo usporiš i izdržiš celu trku. Stvarno mislim, Charlie, čuvaj snagu i izdrži do kraja. Charlie, trčiš u pogrešnom smeru.
ništa smešno. Trčao si brže nego što si mogao da izdržiš. A sada si ostao bez daha. O Bože, o Bože, o Bože. Potpuno si iscrpljen. Prestani da trčiš tako brzo, Charlie. Sporije i sigurnije dobit ćeš trku. Rivet Robot je pobednik! Pa bar je Rivet dobio trku. To se zove biti dobar sportista, Charlie. Bravo! Čudesno je šta se možeš da uradiš pomoću mašte, Charlie. Da li je Rivet najbrži robot ikada? Jesi li ponosan na njega? I ja sam ponosan na tebe. Doviđenja, mali medo Charlie. Doviđenja svima.